Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da nađemo parcijalne izvode z prime po x i z prime po y funkcije z od x y koja je zadata implicitno ovom jednačinom. Za početak ajmo da posmatramo funkciju f koja je zadata po promjenjivama x, y, z i koja ima jednačinu ln od x na kvadrat sinus z plus y kosinus z. Ajmo da nađemo izvod te funkcije po x. To će biti izvod složene funkcije, znači tražimo bukvalno izvod ovog ln-a sa svim ovim što je u zagradi po x-u, a sve ovo ostalo što nije x posmatramo kao da je neka konstanta. Za početak izvod od ln-a, ajmo recimo kad imamo ovako ln x, izvod od ln x je po formuli 1 kroz x. Ovo će biti izvod složene funkcije, pa će to biti dakle jednako 1 kroz ovo sve što je u zagradi. Znači x na kvadrat sinus z plus y kosinus z i puta izvod od ovoga, znači puta izvod od x na kvadrat sinus z plus y kosinus z, pa sve to po promjenjivo x. To je dalje jednako, ajde pisat ću u produžetku, ovo dole sve prepisujemo x na kvadrat sinus z, ne treba nam zagrada, nije imalo potrebe da je pišem ni u ovom prvom slučaju, a gore ovdje vadimo izvod po z, dakle po x, izvod od x na kvadrat je 2x, ovo sinus z prepisujemo jer je to kao konstanta, plus izvod od y kosinus z po x je jednak nuli, jer ovo smatramo nekom konstantom, a izvod od konstante je jednak nuli. Ajmo slično i da nađemo izvod po y od te funkcije, dakle imamo ln od x na kvadrat sinus z plus y kosinus z, pa izvod po y, znači to je opet izvod složene funkcije, izvod logaritma od nečega što u zagradi je jednako 1 kroz, da kažemo, ta zagrada, znači bit će jednako 1 kroz ta zagrada, to je x na kvadrat sinus z plus y kosinus z i puta izvod od te zagrade po y, najde pisat ću postupno. Želio bih da izbjegnem da pišem postupno, ali mislim da će biti mnogo jasnije, znači ova zagrada, pa tražimo izvod po y, to je dalje jednako, znači sad ovo dole prepisujemo, a gore sve što nije y smatramo da se radi o nekoj konstanti. Znači ovdje imamo x na kvadrat sinus z, to je kao da imamo neku konstantu, kad nađemo izvod to je jednako nuli. Onda imamo y, izvod od y je 1, nema potrebe tu jedinicu da pišemo i ta jedinica se množi sa ovom konstantom kosinus z i dobit će se da je to kosinus z. I da nađemo izvod i po z, znači to će opet biti jednak izvodu ovoga po z, izvod ove funkcije po z, znači bit će jednako izvod od ln od ovoga, to je 1 kroz to, znači bit će 1 kroz x na kvadrat sinus z plus y kosinus z i sad to što je bilo u zagradi tražimo njegov izvod po z, a sve ostalo smatramo da su konstante. Ovo dole prepisujemo, znači bit će x na kvadrat sinus z plus y kosinus z, a gore imamo x na kvadrat je konstanta, izvod od sinus z je kosinus z, znači bit će x na kvadrat kosinus z plus y je konstanta, a izvod od kosinus z je minus sinus z, znači bit će minus y sinus z. I sad kako dobijemo ovaj parcijalni izvod z prim po promjenjivo x, pa dobijamo po formuli f prim od x kroz f prim od z, znači to će dalje biti jednako i sad samo prepisujemo ovo što smo dobili. Ovo smo dobili da nam je f prim od x, a ovo da je f prim od z, znači bit će ovo kroz ovo. Znači imat ćemo ovaj prvi da je 2x sinus z kroz x na kvadrat sinus z plus y kosinus z, kroz ovaj drugi x na kvadrat kosinus z minus y sinus z,
kroz x na kvadrat sinus z plus y kosinus z. Ovo su dvojni razlomci, možemo skratimo jedan unutrašnji, jedan spoljašnji i ostaće nam ovaj spoljašnji, ovaj unutrašnji, znači to će dalje biti jednako, gore ćemo imati 2x sinus z, a dole imamo x na kvadrat kosinus z minus y sinus z. To je, da kažemo, parcijalan izvod z prim po x. Ajmo da nađemo i z prim po y, to će biti jednako f prim od y kroz f prim od z. Opet imamo dvojni razlomak, dakle dole ćemo imati standardno ovo x na kvadrat sinus z plus y kosinus z, a gore imamo x na kvadrat kosinus z minus y sinus z, a gore prepisujemo y ove što smo dobili, to je ovo ovde. Znači bit će kosinus z kroz x na kvadrat sinus z plus y kosinus z, skratimo ovaj unutrašnji, ovaj spoljašnji i dobit ćemo da je to kosinus z kroz x na kvadrat kosinus z minus y sinus z. To je ovaj parcijalni izvod od z po y. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.